Da, i ovo su čari Beograda i ovo jeste Beograd i jedna njegova strana, a Dom sindikata sve dok jednog vremena, 60 godina postojanja i početak rekonstrukcije, možemo reći da je to bila takođe vrlo važna vest u Beogradu u protekle nedelje, ali i narednih meseci. Mi pričamo o jednom lepom koncertu koji je održan 25 pevača i glumaca, pesmom su nas vratili u neka davna, pomalo zaboravljena vremena, neka vremena za kojima čeznemo, ali kako je sve izgledalo i kakvi su dalje planove kada je u pitanju Dom sindikata, reći nam gospodin Vojkan Borisavljević, dobrodošli. I sa nama također Igor Stanković ispred Megakon filma. Dobrodošli. Pa hajde da krenemo zapravo, dakle, zajednička neka ideja da se na poseban način nekako kaže da će Dom sindikata živeti sada neki pomalo drugačiji život, ali opet i dalje sa istom misijom, verujemo. Da, pa evo mi koji smo zapravo počeli svoju karijeru u Domu sindikata, znači ne ovi mlađi, kao gospodin Stanković, nego mi stari, pa kad je Dom sindikata otišao u stečaj i kad je počeo se pričati, će on da se zatvori, da će dođi nov čovjek, mi smo svi bili u panici, strašnoj panici. Ko će sad da dođe? Jeste, to se pričalo po Beogradu. Će dođe sad neki lik da napravi tržni centar, kockarnicu, ovo ono, kao što se decilo sa pokojnom Kozarom Kosmajem i da ne pominjamo sve ostalo. I onda na sreću vidjeli smo da je došao jedan mlad čovjek koji to neće da zatvori, nego naprotiv, ko će to da popravi, poboljša i da napravi od toga nešto još lepše nego što je bilo. I onda smo, kad smo se upoznali, mi razgovarali o tome da je bilo lepo da obeležimo zapravo koncertom tu istoriju koja se završila 30. juna i taj početak novog života koji je počeo 1. jula i da nekako napravimo neku sponu između onog što je bilo i onog što će da bude. I zaista taj koncert 30. juna je bio divan, bilo je vrlo mnogo publike, bilo je puno izvođača i neki koji su tu i počinjali svoju karijeru kao Đorđe Milijanović i neke velike zvezde kao Milan Gutović, Nebojša Dugalić, Jadranka Jovanović, Leo Martin i tako ne dalje. Ne možemo ih ni nabrojati, koliko su velike, da, imena, fini skup, znači, i glumaca, pevača i ansambl Binički sjajan i zaista je bila jedna divna atmosfera u toj sali i baš smo se onako lepo svi provodili. I ono što čini mi se bilo još također jedan lep moment, a to je da je koncert bio besplatan i da je bilo puno srećnih i zadovoljnih ljudi koji su se sećali tih vremena. Kakvi su tvoji utisci, Igore, i zapravo dakle, sada ćemo imati... Meni je to veliko zadovoljstvo bilo. Prvo, ideja i cijel taj pristup i spremnost Vojkana da se napravi nešto potpuno drugačije, a onda potpuno za sve one koji su svoje karijere započinjali na velikoj sceni, na velikoj toj pozornici velike dvorane Doma sindikata, ali takođe onda smo pronašli način da se odužimo svima onima koji su započinjali svoj kulturni život, edukujući se uz pozorište, film i muziku upravo u toj dvorani i nažalost, dvorana nije velika dovoljna da primi sve one koji su hteli, karte su bile besplatne i bilo je prosto neverovatno da su u dva dana podeljene sve karte i onda je to bila prava agonija da nema karata, nije bilo karata ni za naše prijatelje na kraju. Iako je ambijent i atmosfera bila potpuno bajkovita, najiskrenije, utisci nakon toga, danima, telefoni koji su zahvalnost i sve to i oduševljenje, je prosto gurnulo drugi plan vrućinu, odnosno bilo je toliko toplo u sali. Da, bio je težak dan. Da, toplo oko srce. Da, bilo je toplo oko srce. Pa se izjednačila temperatura. Da, i pored koncerta bili su svi ostali programi tog dana, sadržaj u dvorani Doma sindikata potpuno besplatni i to je sam taj koncert kao kruna svega obeležilo to zatvaranje koje se desilo tog 30. odnosno već prvog su krenuli radovi. Da, i da sada nekako, kako da kažem, kažemo svim onim poznacima navoda, dušebrižnicima, da zapravo dve sale od šest će biti multifunkcionalne, je li tako? Velika dvorana će biti potpuno multifunkcionalna. To znači da će biti ujedno najveća bioskopska, prava bioskopska dvorana, da će biti najveća pozorišna, prava pozorišna, najveća koncertna, što znači u potpunosti koncertna do nivoa koliko je to moguće napraviti u postojećem gabaritu. Kad kažem bioskopska, znači sa laserskim projektorom, svim ostalim mogućim
ozvučenje tehnikom koja podrazumeva bioskopsku projekciju, kada kažem pozorište, sa scenom koja podrazumeva svu tu rasvetu kao i hidrauliku scene, kad kažem koncertna, sa akustikom koja će u potpunosti zadovoljiti standarde koncertnih koncerata. Da. Dakle, nešto će drugačije izgledati Dom sindikata, ali Vojkane, od 13. juna 57. godine zvanično postoji ova dvorana. Kakva vas sećanja vezuju na Dom sindikata? Dobro, ne od ove godine, ali od godine kada ste možda krenuli tu muzike. Da, te 57. sam ja tada dolazio kao dete, desetogodišnjak. Dolazio i gledao filmove i slušao divne koncerte. A 67. već sa 20 godina sam prvi put stao na tu scenu, dirigovao koncertom jednim, to je bio koncert pop muzike gde smo mi prvi put u Beogradu spojili električare, tako su se tad zvali električari, gudači, duvači, napravili kao neki mali simforok. Elipse su bile tada podloga, mladi Zoran Simjanović, mladi i mršavi Zoran Simjanović, kao i ja što sam bio mladi mršav. A zanimljivo je što je Dušan Prelević Prele tada nastupio prvi put u Beogradu, imao je 18 godina i tad smo izvodili te svetske neke mega hitove. I to je moje prvo sećanje na tu dvoranu, a kasnije nešto najznačajnije što mi se desilo je bilo 1972. kad sam sa Mikijem Jevremovićem pobedio na Beogradskom proleću. Pesma Pesnikova gitara je tad odnela sve nagrade publike, žirija za interpretaciju, tekst i tako dalje. Tako da me vezuju vrlo lepe uspomene. I drago mi je što će zapravo sada ta dvorana dobiti neko novo ruho. To je najakustičnija dvorana u Beogradu. To sam htela da kažem. Muzičari to pričaju da je jako zgodno što se tiče zvuka. I neće se ovom adaptacijom ništa narušiti. Naprotiv, mislim da će se obogatiti. I onda, na primer, koncerti umetničke muzike koji su prestali u posljednje vreme tu da se održavaju, što je šteta. Znači, na Kolarcu se oni održavaju, ali nekad je Kolarac mali da primi, na primjer, neki rekvijem da primi hor, onda hor sedi na balkonu i tako. Znači, moći će Dom sindikata da primi one programe koji su... Sava centar nije pogodan za takve, on nema dobru akustiku. Znači, ovo je jedna dvorana koja će baš moći i ozbiljnu muziku i džez da primi, u stvari da vrati u svoje okrilje, da su oni tu i Bemus i Beogradski džez festival su tu zapravo startovali. Igore, dali ste sebi rok, odnosno ekipi za rekonstrukciju i koliko je to zgodno, koliko ne? Pa ne, rokovi postoje zato što iskustvom tim nekim iz otvaranja bioskopa i svega ostalog, rokovi su prilično jednostavni, ali problem je taj što se dolazi do trenuta, dolazi do momenta i stvari koje su nepredvidive. I zato smo u stvari krenuli ovako ranije, krenuli prvo u to pripremu za gradnju, a to znači skidanje svega onoga što postoji, svega onoga što će se pokušati reparirati i vratiti u tom obliku u kom je nekada bilo. Prema tome, rokovi su, pa nisu optimistični, realni su s neke strane. Znači, 6 meseci je ono što kao imamo kao rok, a u 8 meseci ćemo biti prilično zadovoljni ako se to realizuje. Znači, ali ja mislim da će i dalje tvrdim da će to biti prilično vreme. Da. I još da pomenemo da prigled 2013. godine vlada Srbije kompletnu zgradu Doma sindikata proglasila za spomenik kulture u Beogradu. Tako da, eto, još jedan omaž ovoj sali i da, šta poželimo? Da bude što pre, drugačija, nova, bolja? Pa da bude što pre i zapravo da se startuje dobro, da se startuje sa dobrim programom, dobrim koncertima, dobrim filmovima, dobrim pozorišnim predstavama. Mi smo sad ovim koncertom dali dobar šlagvort publici, sad svi očekuju šta će bude i već nam se javljaju, naravno, i pevači i glumci već daju svoje predloge. Sad najvažnije će biti napraviti tu pravu selekciju i krenuti onako na najbolji mogući način sledeće, nadamo se, početkom sledeće godine. Kažu, sadržaj je najvažniji, nije nevažna ni forma, ali bez sadržaja ništa. Hvala puno, puno sreće u daljem radu i u daljim koracima, dakle, kako u profesijama, tako i u ovom zajedničkom, u zajedničkoj želji.